Dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došli i hvala što ste strpljivo čekali. Vaše vreme je dragoceno, ali hajde da počnemo sa nekim dobrim vestima. Pa, moram da se zahvalim što ste me pozvali. Sam prvi put u vašem lepom studiju i lepo osjećam i prijatno. Inače, sa vašim saradnicima već sam ranije sarađivao nekoliko navrata. Oni su bili u našoj areni, sećate kada smo otvorili arenu. Nekoliko puta. Nekoliko puta bili. I naravno i sajmu pre toga. I vaši su ljudi napravili jedne divne snimke. Ovek ću se jednu istoriju su napravili. I vratno jednog dana to će biti prikazano negdje. Tako da je, vi ste jedna od retkih vaša ekipa koja je ušla unutra, razgovarala s pacijentima, sa lekarima, s osobima i sa medicinskim radnicima koji su jako puno i dugo naporno radili. Hvala vama na tome što ste otvorili vrate, jer bilo je značajno. Iako u nekim trenucima imali smo pre neki dan uključenje iz crvene zone u Batajnici, postoje ljudi kojima su te slike preteške i ne vole da ih vide na televiziji, ali zapravo to su slike koje su deo svakodnevnice nekih od vas. Ono što je dobro, to je da taj sajam koji nas je onoliko plašio je sada samo centar za vakcinaciju, arena. Sajam je bilo početno interesantno, lepo. Svi smo bili malo zbudljivi. Tu su vratno bili mladi koji nisu ni znaju šta ih čeka. I bili unutra malo ovako interesantno. Međutim, posle, kada je to završeno, kada su nastale druge faze, kada su otvorili se COVID bolnice i naravno kada smo se mi otvorili sa arenom 1-2, već je stvar bila jako ozbiljna, kasnije preozbiljna. Da bi sada, vidite, bila jako ozbiljna. A da je to tačno, vidite, veliki broj sada smrtnih slučajeva, nažalost, koji se sad nadi, to je 50-60 dnevno, to je ogromna cifra, to je za našu malu državu jedno 10 dana, to je 600, to je, znate, to nije baš tako zašalo. I, nažalost, ovaj malo naša odgovornost, a imali smo šansu sve da uradimo još početkom godine, sve lepo da bude. Na koji početak mislite, 20. Da, na novu godinu, naravno, u 21. godinu. I koju smo šansu propustili? Pa, vakcinacija, što nismo iskoristili, to je, ja ne mogu to da ne kažem, znate, mi smo sa svi zdravstveni radnici odmah svi vakcinisali, znate. To niste. Pa u jednom, jesu, molio sam u mojoj kući 94% ljudi što su vakcinisali, tako da je. Kad kažete moje kući, što znači to? Pa u zdravstvenoj kući, ja sam dolazio iz Zavoda Železnice, znate, izvinjam se. Ja sam mislio da ste mi ovaj... Ne. Naravno. Da. Idemo jednu po jednu temu, otvaramo. Da. Ono što nam je bitno, kad pričamo o areni, nekako ste počeli taj razgovor kao muškarci koji su bili u vojsci, pa su bili na terenu gde je bilo minus 15, ali kad sve prođe, nekako je bilo nostalgično. E, kako je bilo, a nije bilo lako. Bilo je jako teško. Bilo je stresno za bilo koga ko dođe u arenu, bilo je jako teško za sve lekare koji su bili na prvoj liniji fronta i što se kaže, nek ti filmovi ostanu negde u arhivi, ne ponovilo se. Vi ste čovjek od umetnosti, znači se kad je naš ratni šalon... I od sporta, da vam kažem. Da, i sporta, naravno. I razumno, da. Znači, ovako, zdravstveni šalon je na kraju, zdravstveni po muzika, znate. Jasno. I, međutim, u ratu se događa obrnuto. Zdravstveni šalon prilazi napred i muzika odmah za njim, znate, ide vojske, tako, a svi od svemu da je tako da je. Zato je ovaj rat je, jeste neku vrstu rata, znate. Jeste. Nema diskusije, čim se gine, čim se gube ljudi, ne gine se na drugi način u miru, to je veliki broj crni. Zdravstveni radnici su sada došli iz pozadne u prve redove, a čak prvi skroz. Da vas pitam, iskustveno, bili ste tamo kad je bilo najgore. Znate sa cifre, gledate ovo šta se dešava. Polako te cifre idu ka dole. Hvala Bogu, padaju dole. To vidite i vi sami. To je dobro što padaju. To je jako hrabrujuće za nas sve. Prema tome, jedan sklop mera, naravno, kriznog štaba koji se nalazi i tako dalje, koji izuzetno dobro vodi ovu epidemiju, koja je stvarno, to je sve pohvala našem ministarstvu. Ja moram to da kažem. Dobro, ali da vam kažem nešto. To je ono što si znam, ali pohvale i ljudima. Kada je juče bio Divac kod nas, gospodin iz komunalne policije, kaže, poštuju se mere. Znači, mi smo naučili da živimo sa tim. Bez obzira što se učimo i nekako guramo tu situaciju da bude što više vakcinisanih, učimo se da bude bolje. Da li sa ovom strukturom sada našeg stanja, ovih mera, mislite, pošto ste tada pratili 100% sve cifre svakodnevno, da ova cifra ide kad ima tendenciju da prosto, kao što nam je rekao jedan od naših gosti ovde, polovinom decembra mi izađemo iz ove borbe. Ja sam neki dan jednoj našoj drugarskoj televiziji rekao da ćemo i slaviti novu godinu. Hoćemo? Pa ja mislim da hoćemo. Ja mislim da hoćemo, pogotovo i za vas i za oslavite. Mislim da želimo. Znate, narodu treba radosti i veselja. Šta to znači slavit ćemo novu godinu? Dozvolit će krizni štab, pošto ga je radi organizovao. To je moje mišljenje. Ja bih volela. Ne, to je moje mišljenje. Da vam kažem, ako bude ovako ovim tempom se nastalo, bude se ljudi vakcinisali. Pričamo o brojevima, tako? Tako, brojevima. Svim vakcinacije. 6.000, pa 5.000, pa 4.000, pa 3.700 juče, vidite, bilo je tako. Znači, to lepo, rapidno pada neke 5-10%, pada to, ima šanse da se polovina decembra smanji, naznačeno se smanji. Šta je značajno dojka? A tada će se podići nivo vakcinisanih, jer treba otprilike mjesec dana da se vakcinišu obe doze da prime. Sad 21 dana, 35-40 dana. I znači imat će tamo veliku grupaciju, preći ćemo na broj 70.
70% vakcinisano, to je 70-75%. Mislite, očekujete? Vidite ide ka tome, znate. I vidite da ide, nema diskusije. Zatvorili smo malo neke kafiće, neke stvari, druge stvari. Meni je to žao lično, ali prosto nismo zatvorili. Mi smo ih otvorili, ali uz propusnicu. To je lepo. I naravno malo vidim, potom mlađa generacija, oni ne mogu baš, nemoj s kim da se ruži, jedni su vakcinici, jedni nisu. Znači, moraju svi da se vakcinišu da bi sedeli zajedno. I onda, znači, počne taj deo ide i naravno jedan broj ozbiljnih koji boluje, vidi se broj umrlih koji nestaje. Znači, svakome nekome nestaje porodice. Bliže ili šire, pa tu i značajni ličnosti iz naše države su umetnici i drugi sportski radnici na slisu što su komorbiditeta, težih vrsta bolesti, ali neposredno uzrok je bio je i sam COVID, znate. I onda čovjek malo kad razmisli pa vidi neke snimke koje vi prikazujete, ostale kuće, što vam se, ja sam jako kao lekar zahvalan, što progirate i da učestvujete svemu u tome vakcinaciji. I to je spas za nas, ne samo za nas, za Srednju Europu, za Balkan, za svet. Da vam posjetim, španska groznica je odmah preko 50-100 miliona ljudi. I trajala je 3 do 4-5 godina trajala, 1918. Znate, kao 18. Ne, ona je pošla 16. Španije, pa Portugalije i tako da je pa ono... Znači, to su... Ljudi su masovo nestali, porodice su prepolovene bile. Duše, tad su porodice bile po 7-8 ljudi. A sad jedno, dvoje, troje u porodicu, četvro, to je divno. Znači, mi stvarno moramo biti mnogo savjesni i mnogo govorni. Na svu sreću imamo i lekove dobre, i tu su kiselnici, i lekari. Mislim, blizina je značajno napredila. Neće to biti kao što je bilo pre 100 godina. Ali, znači, moramo se stvarno zadati vakcinacije, jer vidite vakcine, pa primamo druge vakcine, protiv tuberkuloze, protiv morbila, protiv ovoga, znači... Kako ste se vakcinom vakcinisali? Ja sam se vakcinisao, 4 sam dobio doze, da vam kažem. 4? Da, evo 4, protiv gripa. 3 sam, znači, primio, znači, odmah sam Pfizera primio, odmah mi smo redni prvi dan kad je došlo, primili smo doma, znači, druga isto, i treća sad isto je bila Pfizer, i 4 sam primio protiv gripa pre par dana, 10 dana. Ljudi, vakcinišite se. Vakcina je spas za čovečanstvo. Pa to stotine hiljade istraživača, radno istraživanje lekova i vakcina. To nije od juče palo. To su ozbiljna istraživanja koje su pred toga data. Znate, vi ste palo od juče. Ne, ne, na tome se rade stotine hiljade istraživača. Znate, Kina, Amerika, sve velike zemlje, Rusija, to ima istraživača, veliki broj. Jeste bili u jednom trenutku u jednoj vrsti razmišljenja da li će se ponovo vratiti arena kao... Boga mi, ja sam se lično dvomio. Razgovaraju sam sa nekima... Odnosno na veliki broj ljudi koji su... Bilo je 6,5-7 hiljada. Kad je bilo 7 hiljada, ostale su još dve, ostale je zemunska bolnica i ostale je još reumatologija i tako da... Da vas pitam samo nešto. Obzirom da onda kada je bila arena aktuelna, tada smo imali po 1000, 2000, 3000 zaraženih. I bilo je potrebno da se otvore prostori kao što je arena da bi se ljudi tu lečili. Ako smo ovih dana imali 7, 8, 9 hiljada zaraženih ljudi, a nije bilo potrebno otvoriti arenu, da li to znači da ovaj virus jeste bio virulentni, ali nije bio toliko akutan i nije imao toliko teške posao? Da li možemo malo da se... Ili ja pogrešno razmišljam? Ja sam budu lično... Mislite da je Batajnica dosta preuzela? Preuzela, Batajnica ima skoro 800. Ja sam pitan zato što ljudi na taj način razmišljaju ovih dana. Ne, ne, pazite, ne, ne, Batajnica 800, Krušovsko, također gdje sam bio, oni preuzeli nekako 500, Novi Sad također negdje blizu 500 i nešto, znači to je već velika cifra ljudi, znate. Tako da je država, vrlo odličnim potezima i čitavo naše ministarstvo zdravlje, kredni štab i predsjednik naše države, da napravili smo nove bolnice, napravili smo rezervu nama, dali smo da možda dišamo, znate. Znači, mi smo mogli još da izdržimo udar, ali hvala Bogu, sve se promenilo u korist. Šta se promenilo, a vi to vidite kao lekar? Vakcinacija donila. To smo isto čuli. Šta se promenilo kada je virus u pitanju, što vi primećate kao lekar? Šta se promenilo u tome da vidite da je struktura obolelih drugačija? Da je virus drugačije napravljeno? To je, znači, mi smo zaštitili nekdo oko 3 miliona, ima nešto vakcinisa i to znate. Prešlo 50-56%, Beograd nešto malo više. Jako je demografski to sad već centralizovano. Ostao je jedan rezervor oko 2,5 miliona ljudi koji se ne vakcinisa. Mi sad idemo kada tom rezervora smanjimo. Znači, kada taj rezervora smanjimo, zato sam ja malo optimista. Znate, ja sam po prirodi optimista, ja verujem ono što radim. Ako ne verujete vi, ako ne verujete da će napraviti neku lepu muziku ili nešto, džabamo. Ne bi ni došli ovdje, pa ja znam. Uspjeh, morate da verujete nešto što radi. Sport i vera u pobedu. Ne, pa morate, to svakom poslu, znate. Ja kao lekar moram to da verujem da će popoviti neke stvari, pa to nema diskusija, znate. I prenosite to, evo, stvarno vam ja sad verujem dok govorite. A ne, kada to nema diskusija, znate, ja sam bio dobrovoljac ranih godina, 90-ih, tako da mi smo verovali neke stvari, neke pobede, neke... Morate u to verati, ako ne verujete, od toga nema ništa, znate. Vera, vera donosi. Zato ja kažem da verujem ove stvari i morate optimizam da širite među ljudima, znate. Dajte nam još neke elemente te vere, osim vakcinacije, kada je virus u pitanju i kada je ova struktura talasi i obuljevi. Evo šta se odgovorilo, vidite sami. Mladi su krenuli ka vakcinaciji.
Dobro. To nema diskusije, to ima dvomljada. Znate, vidite, ovo je opština Savski venac, na kojoj se ja nalazim, je među vodećim... Imate neke informacije? Kako je? To je negde došlo preko 70 i nešto, skoro 80% vakcinisanih. Znači, sve ono što nam se činilo absurdnom, a to je uvođenje COVID propusnice u određenom terminu, mislite da je ipak kao pritisak urodilo plodom jer... A sve, da vam kažem, čitava kolektivna svest je sazrela sada. Znate, vreme se promenilo, vidite da se ne menja ako nešto ne uradite. Vi se upravo svoj korak doprinu svemu tome i onda svi pomalo korak. Da je nađen svoj model za život. Ali imaju ljudi nekad razloga zašto i sumnjaju i mi često i pričamo o tome. I znate, i vreme u kom živimo je teško i medicinska struka se suočila sa novim virusom i ceo svet je stao. I prosto i krizni štab je nekad imao drugačije i ne uvek isti kurs izjava i smera. Tako da ljudi koji su zapitani i zbunjeni, to je prirodno. To je normalno da vam kažem. Pa 10%, 20% ljudi... Mogu da vas pitam nešto, da li se slažete da uključimo dok je naš gost ovde, da uključimo i Austriju, da vidimo kako je stanje tamo i onda da razmenimo mišljenja... Znate situaciju u Austriji, dakle u Austriji je... Protim kao i vize, tako da je koliko me vreme dozvoljava, znate. Da, sad imamo posle 5G mreže, imamo sad 2DC, već G kako ide. O čemu se radi? Austrija je za 2 miliona ljudi, kažu da ih je toliko procentualno, 1/3 je u pitanju koji su nevakcinisani, uvela COVID propusnice, 24 sata onemogućeni su da odlaze na posao, da žive svoj život na način koji je, evo kako nama kažu, ustavom propisano, tako da tamo su i protesti. Da li je to zaista tako? I da li je to ispravno? Ajde da vas pitam i za mišljenje. Prvo vas pitamo. Iako se zalažemo za to da treba i govorimo u prilog tome sve kako treba i zašto treba, ove striktne mere i ovako rigorozne mere, da li je to pravi način? Svaka država ima svoj model načina zdravstva. Moram da vam kažem nešto, možda vi ne znate, ali mi smo zadržali jedan dobar deo javnog zdravstva, izuzetno jakog, te primarni nivo. I mi najveći broj pacijenata završavamo na primarni nivo. Moja ambulanta, recimo, koje sebe imam tri, što u Nišu, što u Sadu, što u Beogradu, imamo oko 300 pacijenata. Sad je pao broj, na prilike 150-200, to je znači pokazatelj da se smanjuje taj broj. Mi smo zaražili to jako zdravstvo i zato tu nosimo se sa teretom. U ovoj druge zemlje nemoj to tako. Koje je tamo uglavnom, vi ste gledali prisutno na privatnom odnosima. Čekaj, hoćete da kažete da su bivše socijalističke zemlje se bolje snašli i organizovali u ovoj pandemiji? Sve zavisi kako. Moram, ja sam član ministarstva zdravlja, mislim, zdravstvene ustave, ja moram da nešto hvališ. Ja moram da kažem. A mislim, stvarno, ne, hoće da vam kažem da jako dobro smo uradili nešto. Dobro, jeste. Ne možete da kažem da niste. Vidite, mi smo da 6.000 došli i bili su procene da će otprilike stati 6.500. Svi smo malo za dvom da će stati, neće stati, ali sala je, ali znači i pradi, su puno ljudi iskusti, predlozi koji su nosili veliki broj drugih epidemija, tako da je, mislim, briljanto, ja nemam šta da kažem, znate. Vidite sam, znači ja sam svaki dan u kojoj ambulanci, svaki dan se vidim sa ljudima, svi smo mi u, da kažem, u proizvodnji, kao što ste vi ovde. Ne, ja lično nisam prelažao. Niste? Ne, nisam. Svaki dan sam bio, znači kako vrenje koliko sam bio, 100 puta sam bio od tamo vamo, a sam se vakcinizao, pridržao sam mera. Ne znam šta da radim. Dobro. Ne, i moji najbliži saradnici, niko nije pao. Dakle, dobro, imamo još jednog kolegu. Imam ja neku teoriju. Moram samo da vas pitam, koja ste krvna grupa? Nula. Negativna. Isto. A, ja sam nula pozitivna. Ja imam jedno malo istraživanje. Ne, čuto sam ja i to. Vaša specijalizacija? Hirurg, opšti hirurg. Opšti hirurg. Ali to, krvna grupa... Ne mogu da vam komentar, nema ozbiljnih istraživanja. Biće istraživanja kasnije kad to sve bude inače bilo. I mi sami gledamo koje vakcina... Iskustveno, iskustveno. I zbog sebe, i zbog drugih. Da li ste imali neku analizu ili slučajno da vam je taj broj dospao? Da li je stvarno ta nulta krvna grupa bolja? Ne, nas ima najmanje. Zato smo najmanje obolelih ima. Jer to je jedna nulte grupe, sa smatruje malo divljim genima. Ne, ali nisam ja sigurna da je to tako i sad da mi pričala primjer. Ali nisam, ovo je abstraktno pričao, znači nisam baš dokumentao, ali smatram za to da je početne grupe koje su razlili kasnije, znači AB, AB, oni imaju uvijek nulo ime kod sebe i tako da je MAB koja je kombinacija, ali nula, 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 pogotovo nula negativ, oni su... Najmanji. I mi smo redko... To je kao ne plave oči kod crnih ljudi. Ali to je smisli. Vi ste redki, a samim tim izuzetno. Ajde da ozbiljimo. Ajde da ozbiljimo ove. Samo da pitam reži, da li imamo Austriju na vezi? Očekujemo Bečaju Sašu Božinovića koji živi. Koji sekund, za koji sekund. Dakle, znate šta mi je ovo, i ne znam kako da razmišljam. Vi ste, inače, osim arene,
Zdravo železnice, tu je, a to je moja osnovna kuća, Zavod železnice koja ima oko... Šta to znači? Zavod za zdravstvenu zaštitu... Radnika železnice Srbije. Znači, mi imamo u 16 gradova Srbije, naša ustanova se nalazi, znači u Beogradu imamo oko 450 zaposlenih, ukupno oko 700 imamo zaposlenih, znači imamo 220 lekara i 125 specijalista, vidite, jedna ozbiljna kuća koja je pojma distribuciju, mi smo ranije prethodno bili napravljeni za radnike železnice, a sada pošto železnica se smanjila, sada imamo oko 120.000 znači, zdravstvenih kartona, toliko vodimo brigu. Vidite, to nije mala cifra. Znači, osim radnika železnice, to je sad nekako 20%, ostalo od građana Srbije koji se nalaze po našim gradovima širom Srbije. Znači, 16 gradova se nalaze. Dobro, obzirom da smo pričali sa gospodinom Divcem juče kako će COVID propusnice ili kako će strožije mere biti uvedene u gradski saobraćajni prevoz, kako se gleda na to kada je železnica u pitanju? Pa znam, kažem, želica dosta ozbiljno radi i tako dalje. Imamo kontrolu, evidentiramo bolesne, informišemo naše rukovodstvo koje su u Srbiji vozi i neke druge. Radnici železnice imaju obavezu da se vakcinišu ili ne? A radnici željenice su građanke i ostali građani Srbije. Znači, kod njih nije striktno? Ne, pa ali u visokom procentu su ljudi vakcinisani i prosto dolaze u dodir sa drugim ljudima i neće niko da rizikuje da bude bolestan. Pa dobro, svakodnevni život je isti jednak za sve. To je kao policija, kao neki drugi, znači državni službenici koji rade, koji komuniciraju i onda je logično im odradi. Ne možete nikog natrati, zakonski nemate pravo. Pa dobro, evo, pokušavaju u Austriji, zato ćemo upravo i da spojimo našeg izveštača specijalnog, ali moram pre toga samo da vas pitam. Postoje i neke stvari koje smo uveli sa zapada i postoje neke stvari koje su deo naše tradicije, ide i ta nova godina. Prvo kad mislim na taj crni petak, to je trenutak kada će se otvoriti tržni centri, kada se svuda u svim radnjama događaju veliki popusti. U ovom trenutku inflacija je prisutna, cene su otišle 30%, ljudima znači svaki dinar i taj crni petak mislim da će biti atraktivniji ove godine više nego bilo kada. S druge strane, slave. Evo, bio Mitrovdan juče, mada neki kažu da je bio 14. novembra, ali dobro. S druge strane, evo, i to najveće slave uskoro nas očekuju i nova godina. Epidemiološki to je nepovoljna situacija. Sigurno nepovoljno, ali znate šta, gde je jedan zatvoreni sistem, ako možda ljudi se nepoznati ljudima da drže maske, to bi bilo poželjno. Maska ipak jedan deo sprečava, da znate. Ja mislim da bi te slave baš lepo izgledali. Ali, da vam kažem, rodbina. Ako ste rizični, vi ćete staviti masku. Smanjit ćete broj ljudi na slavi i sedet ćete na distancama. Mislim da je nekako neosnovano očekivati da ljudi u svojim kućama sede sa maskama. Ali nek mi napravimo pravu meru. Mislim da je prava mera. Ako povozimo manji broj ljudi, onda naravno svi koji se znamo, svi koji smo preležili vakcinisani, naravno da to nećemo. Ja imam jedno pitanje za vas. Malo pre ste rekli, mladi se u većem broju vakcinišu. Vi ste u prvim borbenim redovima od početka, ako smo rekli da smo u ratu. Molim vas da mi kažete u ovom trenutku, da li 60 ljudi dnevno gubimo. U ovom trenutku demografski mi smo izgubili jedan veliki grad. Samo mi kažite, ko su ljudi koji stradaju? Da li su i dalje to najstariji? Dankar, ljudi koji stradaju su nevakcini su u visokom procentu. Pa vidite naše rukovodice koje se nalaze tamo, koje daje izjave po našim bolnicama, koji je bolnicama. U visokom procentu 10% su nevakcinisani. Ali znate koliko ima ljudi koji kažu, e, ali ja znam, on je vakcinisan i oboleo je. Teško. Ali koji vrstu bolesti je da bio? Ima i kod mene tamo, znači mi našim vodimo evidenciju, vakcinisani i naravno ko se razboli. I šta kažete? Ali nije isto. Znači, stepen bolesti koji dobe ljudi koji su vakcinisani znači ne stepen manji. Znači, vakcina je efikasna. Znači, ona snižava nivo. Ali znate, jel volite evidenciju koje su vakcine? Efikasne jedne i druge? Logično koje su najviše data, najviše data Sinopharm, da najviše njih ima. Znači, to je kineska vakcina. Aha, vi idete po toj logici. Pa nema tu što... Nekako su dobili danas dva viđenja koje su logična, svakodnevna. Ovih ima najmanje obolelih zato što ih najmanje ima. Naravno, pa tu nema diskusije. S druge strane, najviše obolelih od vakcine ima onih... Drugi je Pfizer. Zato što je najviše kineskih i dato. Volim vaš tako svakodnevni način razmišljanja. Ne, pa ja mislim, pošto je ispred, nema što kodnost, nema ujeljanja nešto. I da su vakcinisani, i da su nevakcinisani. Koji ljudi su najviše sada akutno oboleli? Stari, mlađa populacija ili srednja? Stari je zaštićena ekipa. Sada su radno sposobni ljudi dolaze kod nas na probleme. Znači, to su ljudi od 20, 25, 30, pa nekde do 55. godine. Tu je eventualno 60. Stari ekipa samo zaštitila. Otišla je. Prosto, oni su ugroženi. Znači, oni se druže mi sebe, prenose. Imate jedan deo ljudi koji možda preneti virus, a da nije da se razboji, ima vrlo mala simptoma i tako da je. Znate, oni su faktički prenosioci. Hoćete da kažete da su najši, najstariji, zapravo bili najodgovorniji, da su najvećim delom i oni su otišli sa strane. Znate, oni su, hvala Bogu, zaštićeni. A mlada populacija ipak je jaka, ona se nosi, ali jedan broj ne mora se nosi, jedan procent mali mora da se radi. E, da vam kažem nešto. Rekli ste malo pre, oni se druže.
idemo. Ja mislim da je to prava mera. Da se malo družimo, pa da se izmaknemo, pa da stavimo masku, pa se opet i nađemo. Iz daleka se bolje vidi neke stvari. Ali stvarno, Aleksandra, evo sad pričamo ti i ja. I nismo pričali o tome. Ja mislim da su rigorozne i rigidne mere nefunkcionalne. To je moje mišljenje. E, ali samo zato što pripadeš određenoj... Evo, sad nas dvoje privatno razgovaramo. Ne, hoću da vam kažem da mislim da nas malo taj... Mi smo vas isključili, sad ćemo... Nas troje. Mislim da taj južnjački mentalitet malo nas potpuno drugačije opredeljuje. Iste mere, o tome ćemo sutra, imamo uključenje iz Zagreba, iste mere su u Italiji i u Hrvatskoj. U Italiji prošle bez demonstracija velikih, u Zagrebu demonstracije zbog toga. S jedne strane, evo, Austrija reaguje kako reaguje, Australija mirno s jedne strane prihvatila. Neka smo mi nama tu gde jesmo, da pitamo za njih tamo. Idemo kod komšija, kažete, izvolite. A šta Austrija ima? Koliko imate tamo? Beč je najveći srpski grad. Vam Beograd. 300.000. Moje, po tom žive, da kažemo, i drugi. Ja mislim da ovi naši kampovi... A mi ja ne bih rekao ništa, ali... Jedan od tih 300.000 danas se nama, dakle, postoje milioni Austrijanaca koji dalje odbijaju da se vakcinišu i to je prosto deo problema. Globalno. Austrija se nosi kako i zašto su takvi protesti u odnosu na mere. E, da ne bi mi prepričavali, Saša Božinović, naš gost. Saša, dobar dan i dobro mi vama došli u Beč. Iako čini mi se da Austrija u ovom trenutku nije jedna od najpopularnijih mesta za život. Kako izgleda živeti u Beču trenutno? Saša, samo nešto da se ubacim ja. Nema osmeha na licu, ne vidim ni da su veđe tako onako spojene. Znači, nisi ljut na ovo kako mi komentarišemo vašu situaciju sad iz ove naše pozicije? Dobar dan iz Beča. Nisam ljut, ali mogu reći da u Beču i Austriji nije baš sjajno ovih zadnjih dana, tako da smo više nagrođeni nego što smo veseli zadnjih dana, pravda. Da. Pa kako izgleda vaš život? Recite nam, šta je to što nije dobro? Šta je vlada donela, a kako izgleda svakodnevni život običnih građana? Aleks, ajmo ovako da se okrenemo ovde. Nekako nam je logično. Naš život izgleda dobro, ali ove mere protiv nevakcinisanih ne izgledaju najbolje. Trenutno u Austriji ima 2 miliona nevakcinisanih i protiv njih je pre par dana uveden takozvani lockdown, tako da oni imaju pravo samo da odu na poštu, u prodavnice i imaju jogin oko svojih prebivališta. Inače, juče i danas su kontrole veoma stroge. Na svakom mestu se vidi policija koja kontroliše, pogotovo na ulazu u metrou, tamo skoro svakom drugom traže COVID propusnice. Onaj koji nema mora da ima dokaz da li ide na posao ili na neko drugo mesto. Bez toga je automatski kazna i kazne su veoma velike. Znači, kazna ide od 500 evra po osobi ako se kreće bez COVID propusnice trenutno u Beču. Saša, molim te samo, šta su COVID propusnice u Austriji ovog trenutka? Pa ovog trenutka su COVID propusnice samo za posao, znači vakcinisan, preležao i PCR test, ali ovaj laboratorijski, a osim posla samo vakcinisani i koji su preležali koronu, znači dva gensana. E, Saša, moram da te pitam. S jedne strane, verovatno, ljudi koji su vakcinisani se slažu sa ovom merom. E sad, šta se dešava sa tih 2 miliona ljudi koje si pomenuo? Da li je istina da dolazi do protesta? Da li se ljudi bune? I kako prihvataju te mere? Pa znate kako, ljudi se bune, ali vlada ostaje toliko čvrsto pri svojim stavima i svojim merama da im ne ostavlja mnogo prostora. Zadnjih dana se primećuje, pogotovo ja sam nosio po gradu, jer vozim ovu decu svetljeno zdravljeno u školu i to su neverovatne gužve na ovim punktovima za vakcinaciju. Znači, ovo što sam vidio ovaj vikend i ovo zadnje dva dana od kada je počela vakcinacija ovde, pogotovo ovde u Beču, još sam vidio tolike redove za vakcinaciju. Znači, mislim da su uspeli ovom merom i da će, ajde da kažem, ali 90% ljudi u terapiji da se vakciniše. Pa da, uspeli, ali ajde da pričamo za ove druge koji su još uvijek tvrda struja, neće da se vakcinišu, kažu postoje protesti u Beču, u parkovima. Mi smo se malo prenašali, ali možda je veći deo tih dolazi odavde jer smo Beč prozvali najvećim srpskim gradom. Kako stoji situacija sa njima i ko su ti ljudi i kako, i gde je najveći procenat? Ko su ljudi koji najviše protestuju? Ja mislim da suprotno toga, ja sam trenutno u Srpskom kulturnom centru Mokranjac, gde svako veče imam probe, gde sam u kontaktu sa našim ljudima, mogu reći da su naši ljudi
pa sigurno preko 80% ovdje u Beču vakcinisani, ako ne i više. Zato što našima nije samo zbog posla, nego našima je u to vreme bilo ograničeno i putovanje bez vakcina i ovo ostalo tako da su, da je naša populacija vakcinisana u Beču, ali više su njihove Austrijanci u pitanju ovdje. Dakle, naša, kako kažemo, dijaspora je imala još jedan dodatni motiv i razumemo sad da ste nam lepo objasnili. Saša, moram da pitam, koje vakcine su dostupne u Austriji? Ovdje trenutno su dostupne Pfizer, Moderna, Johnson i AstraZeneca trenutno, mislim. U stvari AstraZeneca, mislim, samo Moderna, Johnson i Pfizer. Znači, geopolitika. Kao i svuda, samo da pitam još jednu stvar, ukoliko teoretski, a pretpostavljam da ima i takvih slučajeva, su ljudi koji žive tu ili žele da doputuju zbog posla u Beč, vakcinisani kod nas, u Srbiji, kineskom ili ruskom vakcinom, šta se tada dešava? Pa znate kako, na granici prolazi bez problema sa svim vakcinama. E sad ovdje trenutno u gradu, nisam čuo za primere da ih ograničavaju. Međutim, reći vam primjer moje rođake koja je radi u jednom velikom trgovinskom lancu i prošle nedelje ona je primila dve kineske vakcine u Srbiji. Pa je pre par dana poslodavac zvao i rekao da više da kineske vakcine ne priznaju ostali na radnom mestu, tako da su je malte ne silom naterali da ode da primi jednu Pfizerovu vakcinu uz ove dve kineske. Da, da. Ovo je dobra informacija o kojoj ćemo raspravljati sutra i preko sutra ovde, da vidimo kakve su... Odakle nam se javljaš, Saša? Evo ja sad malo kad gledam, šta radiš i odakle nam se ovog trenutka javljaš? Ja se trenutno javljam, ja sam ovde ispred jedne škole u 14. Bečkoj opštini i za jedno 10 minuta trebam decu da odvezem kući. Znači ja vozim ovu hendikepiranu decu roditeljima kući. Moj glavni je, ja sam u poklonom društvu, stajan u Kranjicu, Beču i to je Srpski kulturni centar koji je jedan najviši u Evropi. Sjajna stvari, pozdravi sve u Mokranjicu, a moram da te pitam još jednu stvar. Evo sad se javljaš ti sa svog posla, da obavljaš normalno to zbog čega si verovatno i došao u Beč da bi živeo bolje. Ne znam koliko se priča o tome. Kod nas, konkretno, cene namirnica su otišle do 30%. Sad imamo i veliku energetsku krizu. Ljudi su, 300.000 samo naših ima u Beču, otišli radi boljeg života. Da li su i tu poskupljenja? Da li se priča o ekonomskoj krizi? Kakav je status po tom pitanju? Pa i ovdje je ista situacija. Ja pratim sve programe. Znači, ovdje je ista situacija kao i dole. Poskupljenja su i ovdje veoma velika. Pogotovo i posljednjih par dana su namirnice otišle gore, gorivo, tako da ni u Beču nije više sjajno to što je nekad bilo. Mislim, ima se normalan život da se lepo živi, ali nije kao što su bili naši roditelji, babe, dede nekad u Beču. Da, da. I dobro, evo ja za kraj da pitam za one koji su vakcinisani i kojima još uvijek nije zabranjeno da doputuju do Austrije. Hoće biti ovih sniženja, hoće Parndorf da gori. I je lokičen Beč. Da bude pun turista u smislu da gori od niskih cena, da bi mi tamo doputovali nešto ipak probrali. To je stara kolekcija, nema povećanja cena. Pa znate kako, ja pretpostavljam da posle ovih mera što su oni uveli posle njihovog gošća da će biti stravovalna sniženja cena zato što robe ostaju u prodavnicama, zato što je ovdje promet opao veoma mnogo, pogotovo kad su uveli ovaj lockdown za nevakcinisane. Znači, to je jedan veliki problem ovdje za sve radnje, tako da mislim da će biti veliki sniženja i da vas srdačno očekujem u Beču da se dođete. Da te pitam samo, ove mere traju ne dug vremenski period, ovo su privremene mere, ali tako? One su ograničene na 10 dana, ali večera se vlada Austrije zaseda, pa sad na veliku najavljuju da će izgleda svima nama, i vakcinisanima i nevakcinisanima, iduće nedelje uvesti policijski čas od 22 časa do 5 ujutru. Malo pre si rekao, mi gore, a vi dole. Da ti kažem, mi smo gore, a vi želimo vam da opet budete gore. Ovde kod nas život još uvek ide kako treba i nije da se hvalimo, nego i vama to želimo sa iste strane.
da nekako ponovo uđemo u neke normalne tokove, dođemo da slavimo novu godinu. Saša, do Sahera dug je put. I meni se čini da ukoliko ta nova vlada donese tu odluku da ćemo mi imati još razloga da se čujemo, moram da ti kažem da si fantastičan sagovornik, da sve što smo čuli je bila jedna živa reč čoveka koji je na licu mesta, pa vidi, uz taj posao koji obavljaš i hobi koji imaš u Mokranjcu, računaj da si u ovom trenutku probao ono i naš dopisnik iz Beča od sada pa nadalje. A na stranu što se zoveš Saš? Samo da vam kažem još jedno. Prijatelj mi je bio, Austrijanac je bio, prošle nedelje bio u Srbiji sa jednim drugim kolegom i on kad se vratio, on je bukvalno rekao, kaže Saša, kaže, ja kao da sam bio u Alisa u zemlji čuda kad je došao u Srbiji. I kad se vratio, evo tako je pravi izraz. Mogu je da kaže da je bio u Hollywoodu ili Las Vegasu, tako je, šalim se. Saša, hvala ti puno, želim nam svima da što pre sa bilo kakvim stanjem, trenutno merama, ovakvim i onakvim, izađemo iz ovih priča pa da pričamo o nekim kulturnim dešavanjima ili o poslu kojim se ti baviš. Hvala ti puno što si našao vremena za nas. Hvala i vama i prijatno. Takođe. Sve vreme dok je pričao naš bilo. Ne. Pa, vi ste, doktore, zapravo bili navijački raspoloženi. Hoćete da kažete za koje delove razgovor? Šta vam se dopalo? Mislite od ovoga? Jeste iz Beča. Pa da vam kažem, jasno je to kao dan da su naši vakcinisani, to nisam ja bio sigurno, a sad mi je to drago da jeste. To je informacija koju ne baratam. A to što oni protestuju, to neki drugi protestuju, pretpostavljam. Oni su donali neke mere, ali vidite, svaka se država snalazi za sebe. Vi lepo ste rekli, kad su počele problemi, vi ste bili dobrovoljac i vi ste, znate, nekako čini mi se po strukturu ličnosti vojno lice. Kad je čovek rekao da su tamo doveli mere, vi ste rekli, aha, stegli su ih dobro. Tako da, malo ste vi radikalniji. Pa ne, ja sam bio neko... Ne, sa druge strane, ipak naš gost dodao da očekuje novogodišnje slavlje. Da se narod veseli i nekako idemo ka tome. Ja mislim da idemo sigurno ka tome. Mi smo jedan vrlo vigilan narod. To što smo mi preživali protiv 20 godina, 30, to mali broj naroda je preživio u Evropi. Vidite sami, ne znam koliko pamtite, ali smo mi dosta tih nedaća. Znači, lakše se snalazite u nastavi situaciji kada ste nešto prošli. Jasno, a tek u futbolu što smo se preživali? Pa vidite, ima tu logiku. Biće to još uspeh. Golgota, ali vidite, na kraju se desi uspeh. Ste gledali u to? Pa verujete, pa i oni veruju u to, da znate. Jeste gledali vi tu utakmicu? Nisam gledao, ja nemam taj program, ovo je što da radim. Ajde sad, evo sad da radim. Aj, bit će sada vada. Ja mislim da stvarno, ali bez obzira na to, neke stvari od nacionalne važnosti moraju da budu dostupne. Nisu za tržišne utakmice, jel? Pa dobro, to je. Sve ostalo da, ali barim repriza da bude na RTS-u, da može ceo sve to lepo da pogleda i na miru i da je RTS dužan da to nam omogući ako svi plaćamo pretplatu. I Novaka, i utakmice reprezentacije, barem finala. Zašto nam je to važno? Kažete, te noći smo se nekako svi posebno i drugačije osjećali. Zašto je to važna utakmica ta? Zašto je važna pobjeda fudbalske reprezentacije? Zašto je Novak igra danas? Ako ste bili član nekog tima, muzičkog, sportskog, vi želite pobjediti, onda nemojte učestvovati ako želite pobjediti, je li tako? Tako je. Znači, imate volje želje da budete prvi, da među prvima, da vidim bađe bađe, da budete svemu to treba. Okrenite se prema pobedniku. Ja znam, zato vi provociram ovim što će da kaže. Ja se slažem sa vama dvojicom, ja sam toliko dobrom društvu danas, da uživam, a i gledalci su, a znam i zašto vam to kažem, veoma zainteresovani za ovaj razgovor. I da vam kažem nešto. Imate neku primisao kad nam kažemo da će nam se sljedeći javiti jedan od najvećih futbolera, futbolskih asova. Lepo. Peđa Mijatović. To je veliko ime. To je veliko, veliko. A šta kažete s druge strane, evo kada već pričamo o ratu, o životu, o geopolitici, o koju si vakcinu primio, gde je koja vakcina prihvatljiva? Imali smo, meni je ta rečenica fantastična, Feđa Štukan Glumac, koji inače je pilot, kaže ja stalno letim između zemalja i nigde granicu nisam video, ali granice nas svuda zapravo ograničavaju. I sad kad dođemo do činjenice... Da mi je otišla misao. Granice ne postoje. Ne postoje. Ne postoje. I kad dođemo do činjenice kada Kosovo kaže u vezi sa našom pobedom pesma Veseli se srpski rode i tri prsta pokazana. Šta je tu problem? Vam kažem, ja znam svako selo na Kosovu. Sam prošao sve nogom. Tako, vi lekari dobrovoljci smo prošli toga mnogo, znate. Vi ste bili na Kosovu? Pa,
dve, tri godine. Da. Tako da, mi volimo to, deo naše zemlje. Evo, to su manastiri, ako ste videli koliko su to lepe manastiri, ja sam svaki manastir tamo video, ne samo to, i u Srbiji sam video sve manastire. Ja ne znam samo šta je problem u rečenici, veseli se srpski rode. Pesmi. I pokazivanju tribina. Jasno, jasno. Zašto ako se neko veseli na osnovu svoje pobede i u svoje narode, to problem? Ja, ništa protiv da drugi pobede, sam i veseli, pa to je normalno. Svako se veseli svoje pobedi. A narod se najviše veseli svoje pobede, svoje države i svoje reprezentacije. Pa to je valjda tako normalno. Kao i mi kad učestvamo onda Eurovizijama, nekima ja se radujem da budemo što bolje plasene, znate. To je Beč, odmah Eurovizija 12 poena. Ja bih bio dobar u komisiju, znate, tako je. E, pa zovemo vas. Sljedeći puta. Mada, znate, ja sam učestvao u pisanju prve srpske opere, ovako da se usput. Dajte nam recite, kako to se otvore? Pa Sedra se zove, bila je tri puta izvađena u koncertno sam, pošto nije bilo para i tako da je pre dve, tri godine. Prva je u... izvedena, znači, Juro Barerević Rasinski je bio pisac muzike, a ja sam bio pisac teksta i neke druge stvari. I to se radi o jednoj srpskoj tragediji koju smo pisali kao, nije slična, ali znači, kao Nabuka, kao nešto slično, znači, kroz jedan period, gde opisujemo tragediju srpskog naroda, počeo od Kosova, pa prvi svjetski rat, pa drugi svjetski rat, Oluja i naravno, na kraju happy end, da očekujemo ipak da ćete jednog dana biti... Znate što ja nama želim, ali stvarno... Niste sam zlopotrebio, ali... Niste zlopotrebio, ne, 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 ali... Znate, važno je da upoznamo. Mi smo videli da toliki talenti u vama. Ne, ali s druge strane, jako je važno da upoznamo ljude koji su tu. I znate, vi imate tu jednu fantastičnu iskru, evo, stvarno, koju ste doneli i kao naš sagovornik danas. I fantastično je što ste danas u studiju, što ne razgovaramo sa vama sa one strane. I Filip je bio... vaš sagovornik tada. I sa druge strane i patriotizam i svestranost i odnos prema tradiciji i prema muzici, sve to što vas čini time gde jeste i zato vam još više verujemo. A ja bih nam svima poželao... Morate voti svoj narod. Samo da vam kažem, a ja bih nam svima poželao da ni nama, a ni bilo kom drugom nacionalne simboli ne smetaju, pa da ih ne ističemo kao neku smetnju ili pretnju u prvi plan, nego da nam država bude tu i naša i svima drugima njihova, kao pomoć u boljoj komunikaciji sa svetom i sa drugim ljudima iz drugih zemalja. Mislim da tome služi i društvo, i svet, i država, i mi ćemo se voditi time da nekako samo dobre i lepe stvari izvlačimo kao nauk iz onoga što je. Mogu pitanje za kraj? Pitanje za kraj. Rekli ste da je vakcina put, veliki je broj ljudi koji su i prebolili, da se nadate da će decembar biti dobar, sa dobrim vestima. Da li očekujete četvrtu, petu i šestu dozu? A da vam kažem, to će vratno biti. To je velika šansa. To je virusna infekcija. Virus traje imunitet, on traje od 4 do 5-6 meseci. To je kao grip. Svaki god da vi primate vakcinu za grip. A ko prima? Ja recimo primam. Znači, prosto to je virusna infekcija, on tako lako neće iz sveta. Znači, neće nestati virus, nego ćemo mi morati da budemo. Trebamo vreme, od 3 do 5 godina treba vreme da nestane. U prilog tome, jedno saznanje koje sam imao sa gostom ovde, koji je bio neurokardiolog, inače radi u Kanadi, a sada je došao ovde kod nas, bio u studio prošle nedelje, rekao je, stalno se razmišlja o tome, a Boris Šakić, zašto treća, četvrta, peta doza? I svi kažemo, to će da šteti našem imunom sistemu. On, kao ekspert u tom nekom delu, kaže, ne, to će imunom sistemu samo da služi kao booster, kao da ideš u teretanu, kao da stalno jačaš, jer ponekad kažu da kada imuni sistem je miran, kada je sve u redu. Ja često kažem sebi, kad mi je sve u redu, zaboli mi glava. Ali ne, kad je sve u redu, onda ponekad ta imuni sistem koji nema šta da radi, počinje da se buni i sam napravi neke autoimuno stvari koje nisu. Tako da, kako god, svako će na svoj način i sa svojim saznanjima da prolazi kroz ovom i dole. Ali suština je da virus neće nestati. Suština je da virus, da je prirodni, rekla nam Ana Gligić, trebalo bi da se završi još jul mesec, pa evo decembar, ali izgleda da smo u nekoj drugoj vrsti. On će trajati, on će nestati neko sve, kao drugi prirodni virusi koji su nestali, znate. Hoće. Znači, izgubit će virulentnost. Ali će duže trajati. Bili kari nam virulentnost i kontagioz, znači zaraznost i tako daje. Znači, on će, on polako slabi, nestaje. Ja očekam da će biti lepo. Dobro, šta ćete vi danas da radite? To nam recite. Ja se vraćam nazad u moj zavod železnice i prvo ću ući naravno u COVID ambulanta, vidim koliko ima pacijenta, šta je bilo. I radujem se kad god, svaki dan meni lekari tamo koji izdržani, izveste me da ima manje. Ja sam radostan čovjek, znači da polako pada.
Da, dobro, hoćete slaviti. Imate neke veze tamo u areni. Preko veze uđete pa gledate... Ima košarka. Mi smo dosta bili, ja sam rekao futbol direktoru tamo Grbiću, dosta sam ja bio. Ja neću samo... Ni na košarku? Ja slabo ovaj. A ja znam, vi biste neki koncert na muziku. Naravno. Možda u narodnom pozorištu. Ne, treba ovaj, treba da bude ovaj... Da, kako se ovaj... Violista, ovaj ne, ovaj što ima čuveni ansambl, mogu sad setiti se kako se zove. Treba imamo koncert, pa odložen za iduću godinu areni. Da, da. Evo on je. Za iduću godinu? A pa čekamo mi njega iduću godinu. Da, da. 22. to je naša godina. Da vam kažem, divan ste. Ljubim zadovoljstvo. Stvarno? Ja sam uživo sama. Ja sam se pitala, da li gledate sa strane dok smo mi ovdje igrali i šalili se? Da li razmišljate, Bože, gde sam došla i šta mi je ovo trebalo? Ne, ne, pa da vam kažem, ja sam već, neću kažem as, ali sam ja preko me dosta toga prošao u životu da ne možu tako lako da me izbaci nešto. Onda sam se tako lepo osjećao i da lepo je, koji je divno pozicija, i pratio sam i gledao vaš kako vodite i vas, tako da je. Užio jedan divan, divan ovaj... Da vam kažem, neka su nam svi ovaj doktori kao vi. A, dobro. Iako im svaka čast na svim naporima koje rade. I ne samo doktori, i medicinski tehničari.